Stvarno, jedan minut. Može. Dorma izjednači. Pojma, ti ne naroda skupila se da se on narod pristiš. Počeo. Konobar. Konobar. Dođe ovde. Ove majke su žedne. Evo konobara. Evo dođi. E dođi. Dobro. A idu. Dok ne dođe do udara do sudara, tople pozdrave vam prenosimo i od Kasima i Rasima Šahmana sa Vlasinja, stari legende koje će se uvijek spominjati i njihov svija nikada zaboraviti i neće. Možete mi svijet, hoće ko hoće. Ja. Recimo, što se nije probudio na vakit? Možemo malo aplauz za Savu borbu, možemo malo aplauz za Savu borbu, Tajkun i Garči! Eto, zgubio se kurac. Tešno. Jel gotovo, Kike? Čestih tamo, Heco, imaš dobrog bika, leto, Tajkun je, evo, kreni, tako je. Hitko, tu. Tamo, dva, dva. Bolji bio je pobjedio. Ako si bio pola. Tajkun je kući koji ti dajete Hitke. Snimi mata. Šta? Ja dva na malo snimi, da. Čaš. Da snimimo.